Filip da ga sruši tu. Pa gde nije lud Filip da ga sruši? Sam pao, ali to nije penal kad se sam padne. Za dva penala. Jednom. Pričajte, pričajte, bre! Stefane, nemoj tu iliti naprej. Bravo! Bravo!
Ajde, promaši ko prošli put, sad, molim. Thank you.
Miloš. Da, jebi to. A gdje ne može, birali smo se. Tako je! Bravo, Max! Max. Hajmo igraj, bre! Pale ti šiške na oči. Rička ti materna pederska ona. Prvo polovreme.
mlađe. Priđite mu. Priđi mu. Šta sviraš, jebem li si babu? Veli me! Igaj! Jebem babu, žaljavu! Lička ti mater na pederčino. Bravo, bravo! Ideš u gol! Završi odmah. Čisti! Tako je! Lako ga, lako! Hajde, bre!
Odi sebe! Samo rukama si. Pa samo rukama igraju. Znači drže li drže. Po cijelu utakmicu. Ajde, daj ga, Maks je. Ajmo još napred. Buci napred. Pa padni, Maka! Bravo, majstore! Vidi mi u pičku materinu, bre! Jebe, mamu, kako može to da bude penal, bre? Bravo, bravo! Da Bog da promaši! Brš u pičku materinu, bre! Ti znaš pravilo, gde si, bre, ti učio suđenje, bre! Ajde, Filip! Ajde, Zeko! Da, Bog, da promaši! Ajmo, Filip! Zeko! A mora bude najbolji strelac ekipe, pa to ti je. Ajde. Ovaj nema. Nešto mu nije otpala noga, čudi me. Ajmo još, ajde još! Tvoj sin, verovatno. Pošto je to moj sin, pa je malo ružno da mu otpadne noga, znači. A on ima. Ajmo još, ajde, ajde! Ajde, Feli, ajde! Bravo, Fića! Alo, bre, Federčino, te nije sramota, bre! Nameštaj, gaće, nameštaj! Gde te usta, ljigava, smrdljiva? Ajmo još jedan plavi. Kad ti materina smrdljiva. Leđa, Galiću, ne ispadaj. Leđa! Gde mi ima mamu smrdljivu bro? Stranu, Beđe, stranu, skroz. Polako sad, polako vujo, polako. Mi samo rukama. Da, da, ali ti je sad satisfakcija u pičku, mati. Se nosiš, bre. Naša, bravo, naša! Ajmo još, ajde. Ajde još jedan da dati, ajde. Dodi, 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 da! E, bre, ajde, ajde! Evo ti! Bože, Božo! Božo! Zorite, zorite, krećete! Aj, Cane, aj! Bravo, Cane, bravo, Cane! Pa neće to da se izvadi, majmune! Samo on zna što je svirao. E, moj rođeni, spajci ti, bajci ispoje! Svaka ti taka bila, ne? Evo je lepo.
Morate da se kreće da je trčite bre. Kreća. Bravo. Bravo, baš ste proveli. Daj šutni mu, vidiš da ne zna da stoji čovek, brate. Igraj bre, Galiću bre! Polako, bre, polako, polako bre. Vujice. Reši to, Sikla, ajde. Ajde, sine. Šuti mu, bre. Daj mu šuti, alo, e. Daj mu lakati zube. Neverovatno. Kakve želje, pa to je čudo jedno. Kad bi njihovom detetu tako neko rekao. Ne, ne, ne u šta. Pa de puštaj ga! Bravo! Ajde! Pustio! Ne! Ma, ma.
Ali ja sam njemu malo pre rekao da će mu dati crveni karton. Pre 5 minuta mu rekao da će mu dati crveni karton. Samo mu je prosto. I sad... Ma jeste, kada Šilap kome treba požuti, onda i vi si stalno crveni. E, ovo je start. Pa kad daš bez veze šut. Ali nije bio za šut. Ali mu je tamo oprostio. Lepo mu je rekao. Kaže, sledeći nije crveni. Tamo je prvi dao šuti. Sad ne vidiš. Ne, ne, u pičku, mater, ne ušla u to, ne bez tira. Una, podi ga teko, molim te, brate. Ne vidi, bre, u pičku, mater, no bre, ne vidi, mater. Jebem ti, ustake, ne. Bravo, u centru, pažnje si, majstore, bravo. Još 10 minuta. 10. Samo od ruke, znači, nevjerojatno je, znači, sve vreme rukama. Ide lopta! Ide lopta, bre!
loptu, majstore! Vemli ti, mamu, nesposobnu, glupu, sam bre! Sam ne vidiš, bre! Pa ide lopta, majmunčino, jedna, bre! Ne, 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 išla je lopta. Išla je, nadam. Jebe ti, gde si ti učio suđenje, bre, pička ti, materina, nenormalna! Vem te, ustate, jebe migava, bre! Pa moguće, moguće. Ne povredi. Ja, Filipe! Dobro, golman odbranio zapravo. Na nju, ne? Hvala Bogu. Brate, mili, znači, pa stvarno s leđa da ga šutneš, jevete, šta treba da budeš da bi ga šutao tako s leđa? Treba da budeš izrevoltiran. Da budeš bez obraza. Razumeš? Da budeš bez obraza. Da, ti ćeš da mi kažeš, ko treba bude bez obraza. Došao si ovde, ko šediš? Dobro, ne mora igrati. Šediš i podjebao. Ja ne, ja uopšte ne podjebao. Znači, ja samo gledam utakmicu i uživam. Moje dete ne vaspita. Pa i vi ste malo pre mom detetu rekli da mu otpadne noga. Pa jeste, pa jeste. Setite se. Verovatno zato što vam je dao gol, pa da mu otpadne noga. Ovaj nije ni slozio. Pa mi ovo jeste selo, tako da... Ništa ste iz grada, jebi ga, šta ste... Pa niste taj miris osetili u životu, šta... Ne znam se šta je posao, pa... Pa ja se time bavim, ceo život. Ja ništa nisam rekao. Kako ste mi rešao? Nama to ne znam. Pa ne znam. Dobro, ajde, da zna, smanjte, smanjte priču, ajde, ba dobro, ajde, pusti me. Došli da gledam utakmicu, brate, mili. Ajde, Branko! Sačekaj, brže, Marko! Evo, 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 evo,
Strana! Otvori se, Max. Otvori se, Max. Šut! Ma daj, Max, bre, pogodi gol, bok te video. Pogodi gol, Max. Bravo, Božo. Bravo, Božo. Sredina. Leđa. Ajde, brže. Jel tako bilo? Šta? Su krenuli 0-1-6 na početku. Dobro, još se. Ne znam šta mislim. Da smo počeli da? Ligu. Da. 0-1-6 bilo. 0 pobjeda, 1 a, da, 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 da. Ostavi nazad jedan, bre, ej! A, da, da, to da. Adune nazad! Jest, jest. Da. A, da, start je bio katastrofa. Ajde! Ajmo nazad! Trči, bre! Ajmo nazad! Aj, Peco, daj gol. Bravo, Branko! Bravo, Branko! Bravo, Bane! Sam, Mare, sam! Mare! Probaj, Mare! Pa daj, Peco, gol je! Sad će da dobijem gol. Pa šta se zajebao? Momci, da vas igraš više futbal, ovo je. Da radite, evo. Ovi da vas pobede, Pa vidiš da ne znaju gde je levo u pičku, le. Gde je da u pičku, le. Je, bolas. Kako može ovo biti ofsajd? Gde prijatelj, ovo može biti ofsajd? Vidiš da je podigao zastavu. Vidiš da može. Ajde bre, kako te igra? Mare igra! Celu utakmicu sviraju za vas bre! Ja, opet.
gol, samo pogodi gol. Dobar centar. Ajde svi napred, bre! Idi, Zeko! Nisam gledao. Dva minuta. Gdje si našao ovo, glavni trener? 51. Znam gdje si našao ovo. Oh,